Kupino ipak je već kakav gol. Pogledamo to još jedan put. Takva je bio mala, Šimić ulepšao je pogledak to rado. Da iste iz ovog gol će stavljeni. Služio. Zakače je malo. Ja odam crvenu zvezdu. Darko Lazović je više na kutu na sredini terena nego što je inače uobičajeno za njega na desnom boku. Lepo igra sada Borka. Kadu, Kadu, kakav gol! Kuglova, evo ovde, vidite, Kadu se namestio, kasnili su igrači BSK, da izađu. Izvanredno je Kadu gađao. Apsolutno ne. Trčava Lukač, Luka, Luka, snažno i gol! Au, pa to je bilo 30 metara. Pogotka kojim rad vodi se 1-0. Pogledajte još jednom. Jeste lopta dugo putovala, ali je bila izuzetno precizno upućena. Njegov drugi gol u ovom šampionatu.